Dobro jutro, Boro, i tebi i našim gledaocima. Evo ovaj poslednji radni ponedljak, odnosno poslednji ponedljak u ovoj godini, a u susret novogodišnjim praznicima posvetit ćemo porodici koja je poznata po svom kreativnom radu. Reč je o porodici Lukić, ali ovoga puta nećemo govoriti o magnetima i dekoracijama za dečije rođendane koje oni rade, već o jednoj zanimljivosti s obzirom na predstojeći praznik, a reč je o kaminima koji se mogu postaviti bilo u kući ili u stanu u nekom prostoru gde vam odgovara u vezi sa praznikom. Nina Lukić, strukovni inženjer elektrotehnike i računarstva. Nina, reci nam, posla u struci nema, ali ti nisi bez posla, ti praktično sebi nalaziš posao. Kako si se odlučila da praviš ove kamine i ima li potražnju za njima? Pre svega, dobro jutro vam i vašim gledalacima. Da, odlučili smo se tako što smo našli ideju na internetu i onda smo je realizovali prvo kod nas kući, a zatim smo počeli da pravimo prijateljima, rođacima i komšijama tu u zgradi. Nova godina je vreme kada se okuplja porodica, nekad je to bilo oko ognjišta, vi pravite jedan, da kažemo, savremeniji tip i pristupačan, odnosno prilagodljiv svakom prostoru. Pa da, kada ne možemo da imamo kućicu u planini i kamin, onda možemo ovako da realizujemo kamin u stanu. Da li je komplikovano da se napravi jedan kamin i koliko je potrebno materijala i vremena? Nije komplikovano, potrebno je pa jedan ceo dan da se napravi ovakav kamin. Reci mi, da li ima potražnje za njima, da li neko kupuje, naručuje, poklanjaš, kome ih praviš? Pa uglavnom poklanjamo, još uvek ne radimo prodaju. Odlično, evo vidimo tu je atmosfera, da kažemo domaćinski, ima tu još puno detalja, to ćemo kasnije i snimiti. Šta je to što još radite vezano za vaš posao, a opet tematski, da kažemo, za novu godinu? Radili smo novogodišnje ukrase, tako što smo odradili Deda Mraze koje mogu da se zakače na jelku. Imamo tu isto drugih novogodišnjih magneta, imamo razne zvončiće, imamo Sneška Belića, evo sad je pao sneg, tamo novogodišnje idila. Nina, vi i tebe i roditelje vidimo u gradu ne samo kada su praznici, već uopšte vi radite na tome, prodajete, da kažemo, koliko je to tebi interesantno i koliko ti sad zadovoljava, da kažemo, dok ne nađeš, a nadamo se da ćeš naći posao u struci, da se nečim baviš? Dosta znači, zato što i to što radimo mi volimo, jer bez ljubavi nema posla. Samo ćemo kratko pomenuti, ja sam rekla dekoracija, reći ćeš nam kakve to dekoracije za dečije rođendane praviš? Radim dekoracije za slatke stolove, to su korpice za mafini, kutije za kokice i svašta još nešto što ljudi uzimaju za slatke stolove. Kapice rođendanske, to za prve rođendane uglavnom, pozivnice također. One su, pretpostavljam, personalizovane, zato i traže da radiš ti, a ne da kupujemo ono univerzalno što svako može da nabavi. Tako je, to su uglavnom crteni junaci, ime deteta, slika deteta, a to nema svuda da se kupi. Odlično. Nina, hvala, mi vam želimo ovako vašoj porodici još jednu uspešnu godinu. I eto, Boro, vidjeli smo ovoga jutra, a naši gledalci će tokom dana vidjeti i u našem prilogu šta to sve ova porodica pravi i kako, da kažemo, ulepša svoj dom, ali ne tako što će otići i na najlakši mogući način, da kažemo, odabrati, kupiti nešto što svako ima, već su kreativni i naprave da ukrase svoj dom onako po svojoj želji, da uživaju u tome.